Deda na kojeg su potpuno zaboravili. Dragi moji unuci, sve svoje što imam ostavljam vama. Iznenada će im postati omiljeni. Ali uz uvjet da godinu dana provedete u ovom selu. Nema šanse da to ostane. A šta je, Đuro? Ima za ostaviti. 1.000.000 eura na bankovnom računu. Ne znam za vas, ja sigurno ostavim. A šta je bogati? Đuro selu ostavio. Sve, ako mi ne izdržimo u toj kući godinu dana. Mogu li gradski fazoni proći na selu? Gospodica. Ili će selo uzvratiti udarac i odneti lovu? Mile, kažem ti novci su naši. Spremite se za malo ruralne akcije. Sorry, au! Moj Đuro. Spasio si. Uživajte u najzabavnijoj seriji regiona Kud puklo da puklo od 23. februara svakog dana u 20 na Prvo.